I ovo je Slobode korisni savjeti o tome kako da uredite bašte, vrtove, terase. Dragana Cvetković-Baranac sa nama. Dobar dan, dobrodošli. Pa još našla, dobar dan. Da, no ovaj veter nešto nije prijao sveću, rekao bih. Pa nije. I mi smo upozorili ljude da sve sa terase lepo sklone u stanove. Da, da, bilo je i hladno i vetrovito i sve ono što nije prijelo ni nama, naravno ni cveću. Mislim, međutim, ja sam ovog puta se odlučila da donesem cveće koje će da nas raduje tokom jesene, a zamislite i tokom zime. I sad nikad, da, ja sam ovo što sad vidite je aranžman, zato što okolo je dan i noć, je to ova sitnija varijanta koja se također sada koristi, ali da bih istakla u stvari lepotu ukrasnog kelja, odnosno ukrasnog kupusa, kako ga još zovu. Taj ukrasni kupus, jedna i druga biljka su dvogodišnje. Znači, oni zapravo i mogu da se posade tako i da jednostavno tako ulepšavaju do duše dan i noć u toku jeseni. Ali verovali ili ne, ovaj ukrasni kelj iz porodice brasika će danas prosto da ulepšava naše bašte i tokom cele zime. I mi nismo nešto, da kažem, mnogo, inače poreklom iz Evrope i Azije, mi ne koristimo mnogo ovu biljku, da kažem, u nekim javnim zelenim površinama, što je pogrešno. Znate zašto? Bila sam u prilici da pogledam i vidim kako čitavi trgovi su jednostavno tako ozelenjeni što je postavljen taj ukrasni kupus. Koji, kažem ukrasni, to što u žargonu ga tako zove, jer on, pored toga što je ovako ovde, vidimo ljubičasti, on može biti u raznom valeru pre svega te boje, pa onda ga može biti beo, može biti drap i tako dalje. I kada se to kombinuje, to izgleda, jer on ima to talasasto, da kažem, vidite, lišće, i što je zanimljivo, on 60 cm u prečniku može da proraste. A isto tako može da bude druga vrsta koja sad, recimo, ima više tih malih, da kažem, glavića i izgleda jako, jako dekorativno, čak može da se stavi u vazu. Tako da, recimo, zašto kažemo da je dvogodišnja biljka? Što vam kažem kako se on lako proizvede, mislim da to svako može da uradi i da ima. I obično se sadi, kasnije se sadi tamo gde je, to seme se u stvari postavlja tamo gde je jednogodišnja biljka, jer jednogodišnja biljka će da traje do jeseni i više neće, ali posle nastavlja on. Znači, negde u aprilu, maju ili maju, eto tako, ajde da se odlučimo da to bude maj. Uzme se seme, seme se posije i to tako što se malo samo pritisne da bude ispod zemlje. Tokom leta pomalo zalivamo i šta će se dogoditi? U augustu će se pojaviti taj rasad. E, taj rasad ćemo sada da stavljamo tamo gde sam rekla gde je bilo jednogodišnje, gde su bile jednogodišnje biljke i dogodit će se kao što se sada događa, evo u oktobru mesecu, da mi imamo sada divne, zaista divne, raskošne biljke i one će takve biti do proleća, mislim, celu zimu. To će tako da viri i ispod snega, znaš, to je jako lepo izgleda. Da, ali ja sam vidim ovde, znači, to i vidim neke male saksijice okolo. A ne, to su saksijice od ovog dan i noć. Mislim, zato što... Mi smo odlučili da to tako... Pa je tako zbog toga aranžmana, narandžasto i ljubičasto su komplementarne boje. Ali nije obavezno. Ne, može nešto drugo da se stavi. Može da se im nešto drugo, ali kažem, ovo je bilo čisto neka moja, da kažem, mala kreacija. Lepo izgled. Jer kažem, ovo su komplementarne boje, naravno da se ljubičasto daje, naravno da se topla, ljubičasto hladna i onda daju tako između njih zelena i tako. Što što je nešto znam. Dobro, sam rekao da će biti korisnih savjeta, da. Tako da, je to nešto što bih svakako predložila. I nemojte, još nešto želim da vam kažem, ona je i jestiva biljka. Znači, nije... To sam htio da pitam, da. Sredo govorimo o raznoraznom povrću i htio da pitam može li to i da se degustira. Jeste, jeste. Malo je gorčije nego običan kupus, ali se može jesti, nije otrovan daleko to. Šta malo, soli, ulja i to je to. Pa može, može se kuva, može se sve kao...
Nego sam htjela da kažem da inače je sada nekakav, da kažem, trend u svetu da se imate, recimo, ukrasno voće. Je tako? Ukrasna je jabuka, ne znam, malus, pa imate ukrasnu šljivu crvenu, pa ne znam. Evo, ovo je ukrasno povrće, da tako kažem. Ide se malo na to da te biljke ukrasne budu i, da kažem, iz porodica povrće. Znači, više voća i povrća. Znači, uopšte ne mora da bude baš ukrasna biljka, mislim, drugog tipa. Ima, dakle, dvojaku funkciju, možete da uživate u njoj, a možete i da je pojedete. Pa vi odlučite šta vam više prije. Pa jeste, mislim, ovdje svi životinje rado jedu. Još nešto sam htjela da vam kažem, molim vas, samo da kažem osnovna postavka uređenja vrta. Uređenje vrta se sastoji iz četiri dela. Znači, prvi deo je onaj ulazni, reprezentativni deo. Taj deo ne želimo, to mora da se uradi zaista bogato i lepo, jer to vas predstavlja, to ste vi. Onda imate ovaj deo koji se zove prostor za boravak. To se obično sa prekriveno pergolom i tako. Tu se ručava, obed, igre se karte i što je da. Treći deo je prostor za odmor, to je iza kuće obično. I to je onaj deo gde sednete, obično kad kupite plac, pa sednete negde. E tu vam nešto kao ugodno. To nekako nekom svom ličnom energijom bude obično nešto najlepše. Obično su tu nastrešnice i tako da. Molim vas, koristan vrt, znači povrće, voće i tako dalje, je mi ne mešamo sa ovim. Znači, to je nešto, znači, nećemo saditi, da kažem, ajde, jelu ili bor ili šta je dan, i sa njim krušku i jabuku. To nikako ne ide, to apsolutno mora biti ovdje. Znači, koristan vrt ide pozadje, on je nekako sakriven sam za sebe, sem ovih, kao što sam rekla, ukrasnog drveća i sporedice voća. Dragana, hvala vam na gostovanju i savjetima. Hvala vam. Dragana Tucović-Branac, pejzažni arhitekta. Kao i svake subote, dala nam je korisne savjete i informacije. Kratka pauza, potom najnovije vesti.